U ekipi po dolasku Svetoga Stigmi? Lepo, lepo, lepo. Dobar je bio let. Lepo smo prošli na aerodromu, brzo smo došli do hotela. Prvi utisci su da je ovdje sve izvanredno, da su uslovi izvanredni i nadam se da ćemo imati dobro vreme i da ćemo moći na miru da se predstaviti. Igrači da li raspoloženo se Bane malo raspoloži ovih dana? Raspoloženi su, stvarno su svi raspoloženi, ne pucaju od nekog optimizma, ali su samouvereni, lepo deluju i ja se nadam najbolje. Šta možemo da očekujemo? Pa ja se, vidite, mi imamo kvalitetnu reprezentaciju, kvalitetne pojedince, mislim ako budu dali maksimum od sebe, ja mislim da možemo da očekujemo dobro rezultat. Da li treba pre Brazila da rešavamo našu sudbinu? Pa, bilo bi dobro, bilo bi dobro. Nadam se da će biti dobro. Mitrovic u formi. To je dobro, to je dobro. To je dobro, kad je voli igrač u formi, to je nešto mnogo, mnogo, mnogo važno. Vas je tramvaj 74. sprečio da odlučite na svjetsko prvenstvo, evo sada tu doživljate ovako sa strane, kako deluje sve? Pratilo mi. Da, kad nisam tada učestvovao, evo, sve ću od sada sam i to je nešto što je ovako za mene izuzetno važno, da posle tolike fudbalske karijere i rada da budem i učesnik i na neki način na jednom ovakvom priču. Hvala vam. Hvala puno.